Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas nastavljamo našu epizodu survivala. Kao što vidite ljudi, ja sam malo ogradio svoje mjesto, samo svoju kuću nisam napravio, ali napravio sam farmu koka. Imam već 3 koke dok sam bio tražio. U prvoj epizodi smo našli jednu koku, a sad smo, eto dok sam tražio, našli 2. Ljudi, danas ćemo napraviti farmu krava i ovca, ja mislim. Ljudi, malo sam istraživao ostrvo i našao sam šećernu trsku i to mi je jako dobro. Nisam nijedan zid. Ne. Pa da počnemo. Ovdje ćemo kasnije malo dodati. Sad tamo nađemo seed. Evo ga, seed 1. Treba nam još jedan ako želimo parat malo koke. Daj mi još samo jedan. Još jedan. Pa valjda ćemo da dodati. Imamo ovdje dvije krave. I to nam je jako dobro. Daj mi samo jedan. Još si, evo ga, super. Sad ćemo malo parat koke. I dobit ćemo možda još jednu koku ili jaje, možda koga zna. Kokice. Da je malo ovako. Sad ko mi je gladan. 1 i 2. Pate se. Smo dobili. Vidi. Yes! Eto, dobili smo još jedna pila. Super. Sad idemo još drveta nakuriti. Jer još ima u domu se ispekao onaj... kako se zove? Visok jest 35 godina. Malo ćemo ovog napraviti. Dobro. Ja mislim da bi bilo 48 komada. Mam. Epizodu. Samo moramo biti pažljivi. Jer jedan pogrešan pokret i nismo napravili. Malo ćemo treba nagraditi, da nam na primjer zombi ne ulaze kako mi spavamo i tako. Koji creeper da nam sad unišli kuću. Jednom ako sam igrao Minecraft, normalno napravio 3 kuće tamo i creeper mi dođe i uništi mi 3 kuće. Šta vi mislite ljudi, koliko su creeperi ovdje bezobrazni? Oni jesu ovdje cool, ali su bezobrazni. Ovako, pa meni ovo nije loše ljudi. Vi u komentarima napišite da li vam je loše ili nije. I neće mi biti dovoljno. Ne. Evo ovom sam vam pričao. Kad pokriješite. Sad mi trebate više od toga. U 16 moram neći. Nam je ovo. Ajde stavi, brate. Tako. Ovo je dobro. Sad kad ćemo staviti ovdje. Tako. To tu. To tu. Drži. Ovo dvoje ćemo uzeti. Tako, ostavit ćemo to. Ajde sad, ovdje ćemo napraviti farmu krava. Tako, malo ljepše mi bude. Sad ja mislim da bi trebao napraviti smeđe i klete, jer ne želim da mi budu sad isti. 2
imam kako kažem farme, hoće se to važno, ja sam hoću zbog lepotijama da malo bude ljepši. Kasnije ćemo nastaviti sa ovom našom kućom. Uopšte imao hrane jer se slatka hrana ima jedan komad krave ispečen i neispečen i jednu jabuku. To mi sve. Ja mislim da bi bilo ovo podobno. Ovdje ćemo ovako otvoriti. Biće tu vrata. Ići na istim mjestima. Pa ovako je baš lijepo. Još što sam ovo radio. Kad pada noć. Pada noć. Ali prvo spava. Krov će nam samo biti pravnije. Ćemo krov napraviti. Ovako će baš biti lijepo stavljeno. Sve. Ja mislim da će se i vama smijeti. Pojedemo ovaj zadnji janjači komad. Noći dođe više, hoću da odspavam, a da ne bude you can only sleep at night. Hop. Evo ga, super. Ovaj pot nećemo ostaviti kao pijesak da bude, da ćemo ga ljepiti. Ja mislim da ovdje imam već vrat. Nisam napravio. Kako? Oj. Ovaj crafting table što sam stavio ovdje više neće biti to. Što mi to baš bilo dobro. Kako da pravim da stoji, ali neće bit će ovdje. Ovako, super. Sad, 32 komada. Traćam smrto za stairs. Ne, tako, joj. Evo ga, isti problem ko kod kokoša. Ovdje, ovo mi je najgori problem u vezi pravljenja nečega. Da ja isključim internet, jer mi sad ne treba džapim da troši bateriju. Ajde. Eto. Sad da ovo uljepšamo. Ja sam ovako jedva i napravio kuću. O ne. Ti normalno. Eto tako. Lakše je ovako nego onako. Sad ćemo ovako. Super. Samo smo uspjeli pola dobu napraviti. Čekaj. Aha, ja mislio sad mi nismo ovo dobro napravili. A dobro smo znači napravili. Pa ovo će biti dovoljan prostor za krave. Samo trebamo izgledati. Treba će mi dosta hrani. Budi pored tog vrata. Ajde, joj. Još jedan si dobili. To je ekstra. Farmi. Za farmi.
mislim da je 11 komada dovoljno. 11 komada dovoljno za 46. Znači nam samo 12. Tako. Ajde, molim te. Ne. Čekaj. Što je ono? Odakle ti? Ništa mora pomako staviti tu ovdje dva pileta. Yes! Eto ga. Samo ovaj da postavimo. To je to. Super. Tamo. Ovo će nam biti dovoljno. Znači za krave. Ako stik. Ja mislim da će ovo njima biti dovoljno. Možda ću još malo. Će previše sad blizu kuće. Aj možda. Aj stavit ćemo još. Samo oni par maleta nema veze. Za prvu epizodu samo biti ovo otvoreno i da privučemo krave. Ajmo kravice. Krave? Nemoj mi reći da su sad otišle. Ok ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda, ostavite like, pišite u komentarima da li želite da još nešto snimamo i pišite da li vam se sviđa ova građevina što ja pravim i stavite subscribe ako hoćete, a mi se vidimo u sljedećim epizodama i u sljedećoj epizodi ćemo praviti mod Toplox. To je ekstra, znači mod. Tu ako ste zarobljeni sad u pećine, možete se teleportirati i bez ender pearl, samo teleportirati i neće vam ništa healtha skinuti. Ok, vidimo se, čao.